2. Odzvonit će tebi. Šta je tebi odzvonilo? Nepismenjacino jedna. Ko je tebi odzvonio? Ko je to rekao da je zvonilo? Svinje jedne. Jednačinu sa jednom nepoznatom nestate. Sad iz ovih stopa treba da pozovem nekog inspektora iz Beograda i da ukine ovu školu. Jel znate vi to? Ukinujte školu. Ovo je tragedija. Ovo je tragedija. Ovo je trebalo da se reši. Pogledajte. To je to. I sada se brojke samo upišu i gotove. Zvonilo. Zvonit će tebi, da će još mnogo puta će da ti zvoni. A ne znam, kad ćete da se probudite kada vam to zvoni? Umesto da tražite, da plaćete, jer to ne znate i da plaćete da biste saznali kako se to rešava. Jer to rešavaju deca, fenomenalno rešavaju deca iz trećeg razreda. Fenomenalno. Koliko je? Četvrta godina, molim te lepo. Ovo je bruka. Majke.